What is up my epic bit squad, and welcome to my new video. Posle, bog te jebao, posle 3 nedelje, nemoguće, jeste. A ljudi, nisam imao neku inspiraciju za snimanje, nisam znao više ni šta ću da snimam, ali zato, kad sam video ovu igricu, znači, ne znam, 70, možda 80 megabajta, besplatna, znači kao prava FIFA. Igra mi već jedno dobrih 10 minuta. Da. Namislio sam da smo mi FK Barcelona. Još nisam igrao pravi game, sad ćemo da igramo. Samo moram ove bojsiće da namestim. Vidim da imamo 82 subscribera. Pa dobro je bi ga. Ono. Nisam. To sam ja kriv zato što nisam snimao. Konferom, aj stavi ovu kršigicu malo ovdje. Dobro. Tako da ona ljudi, žao mi je. Jebaj ga. Ovo su moji svi igrači. Imam 27 minuta. Pozicija, evo pozicija. I tako, ajmo da igramo bok ti. Čekaj, hoću da je namestim to. Što izađe kod? Ajde ti, lutka, gde mi je ovaj? Ti budi tu. Vi ćete se zamenite. Ovaj će ovde. Ajde ti, šta ćeš ti tu meni, ajde ti budi tu na primjer. Ajmo da gledamo. Ajmo da gledamo. Znači ja sam odigrao baš i dobre igrice, baš mi se ono jako svidio. Ali kako se sad ovde... Šta je ovo bok te? A evo igramo, evo ovdje na primjer. Što piše, nisam vidio. Ovdje znači, brate, ovo. Ovo je sve za neki experience kuće, daj bre da hoću da igram čovječ. Ne imat ćemo još videa, nego eto što sam ja debil bio. Pa nisam snimao tako. Ja mislim da ću da igram ovo bolje od DLC-a. Ja sam ja uvek, kako se zove, Šukl Vrapića. Ja sam uvek ovaj kurac. A daj, sinovac! Imam 4 pokušaja. Nemoj da ti jebe memu! Memu. A daj, lutko, nemoj me jebavac. Šukni ga! Ajmo još jedan put. Ovo je easy, razumeš. Htio sam vam pokažem. Baš kako bi sad odigrao jednu utakmicu, bok te jebe. Ajde. Znači ja moram da mu šuknem u go. Znači nema toga, brate moj, ništa. Ajde, daj. Oh yeah baby, oh yeah, ajde dođi, dođi mamo, šte ne jedno, bro peđe. A moram iz više puta, jebavo sam ti kevu. Joj mami, ajmo moram još jedan go, još jedan go, to lutko moja. Bravo, to je to, ajmo dalje, peđe. E, dobio sam neki kurac. Šta je ovo da vidim? Open. Brate, ovo je jako dobra igrica, verite. I dobio sam kokarin. Kokarina sam dobio. Dobro. A onda igram ovdje protiv Chelsea meč.
Aha, dobro. Ajmo da igramo protiv Chelsea, ajde da završimo ove kurce pa da igramo protiv Chelsea. Hoću da je karam za Barcelonu. Jezda, nemam skoro nijednog igrača iz Barcelone, kod mene, ajde, naći ćemo nešto. Gdje ste, momcovi? Koji je moj, koji je moj? Pas. Jebao sam ti Kevu! Oj, mami. Pas! A brate, kome daješ pas, kurčinu? Evo te pas. Ajmo žigice. Pas! Ker, pas! A daj, lutko moje, nemoj da me zajebaš. Ne, snimam! Ebo te sunce, ajde. Pas! Ker, kaže. Ajmo što jedno da igra. Ajmo pas, dole pas. Oj, pas. Oj. Jebao sam ti majku. Nema se, ajmo još jedan put. 3000 trenera zaradi. A nema ti to. Ajde. Basta sad moju koncentraciju. Znači, koncentracija na nivou ljudi. Gledajte. O, mama draga. Pas! Ker! Pas konju, pas majku ti jebem, pas. Pas. Šukni mu ga gore! To lutko! Jebem ti majku! Snimam! To. Daj bre, beži, jebem ti majku, evo ti na. Na, dovrši! Jebo te, tata! E to, sad ćeš. Šot! Jebem ti majku! Pas, na, drži. A nemoj to da mi radite, lutka. Pas, a daj, lutka. Šot! To, kraljina. Moram još dva puta. Ne, još jedna, ne znam. Ajde, drži. Ajde ti tamo idi prema golu, a ja ću ovoga zajebavam ovdje. Dođi, desi, lutka, desi. Na, pas! Šutaj sad, jebem ti majku! Ništa. Nema vez da radi, ja sam 1500 šuti. Difficulty normal. A kako difficulty normal kad se je ubio ovdje? Na oči. Chelsea dikana, moći dikana. Koga dobijem? Wernera dobijem, ne mogu Wernera dobijem. S Wernerom sam igrao u DLC-u, ne mogu više. A isto, nisam igrao, nisam znao da igram s Wernerom, nikad. Znati iz DLC-a. Tako da ono... Neću. Mislim, bit će mi on zamena možda. Nebo te, verno skrava. Ajde. Pas... Kjer kuće. Miller, evo ga Miller kurva. Gdje si kurvo, moja. Millerska. Ajde dođe vam. Pas, lutko, pas. Pas, šutaj majku ti jebem! Što sam debil? Aj pas, evo ti pas. Opa. Gdje si mi ti? Ajde. Šutaj majku ti jebem usta! Jo majko, šta? Zašto igram? Što igram ja ovo kad ne znam čoveč? Šutaj bre, jesih debil! Jebo te, tate u grobu, ajde šutaj! Nemoj to. Nemoj mi to radit! Fuck. Ajde ljudi moji. Ajmo sad veliki profesionalizam. A kome dade mom dedi jebote otac? Vidi bolesnik, jebote tata. Ajmo, ovo mi je zadnji pokušaj. Sada ako ne uspijem, ja sam debilčina teška. A vidi majmunčinu bolesnu. Gdje
Dođi vamo, dođi vamo, šta je na jedno, dođi vamo. Aj šutni ga ti, šutni ga majkom ljubim. Evo ti na! Našutaj majko moja! Vidi bolesnika. Jebavao sam te. Ajde, brzo, brzo gledaj. Pas, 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 pas. To, šutaj! Neću da igraš. No ne moguću da ja botove ne mogu da pobedim. Jebote, tata. Ne mogu ja ovo nikad. Ajde, beži, beži, daći. Sad kad mi izađe, vi ste previše nud za ovu igru, sve izađete. Šta sam dobio? Dobio sam dijamanti. Jebote, dijamanti. Ajde, sad, beži, beži. Klemo je sve, ajde, pičku. A, dobio sam ovo. I dijamante, i dobro. Bajans, dribbling sam dobio, super. Ali ja ne mogu ni protiv Chelsea da igram. To sam dobio. Speed, long shot, long passing, talking, defending, dobro. To bi možda i pomogne, jebote, super. Ko je ovo? Italiano. Ajde. Dobro. Ovo su momcovi. De golman. Znaš što je bilo dobro? Šta će ovaj ovdje mekiti? Ajde, čuti ta. Ajde. Ti tu i ovi je i 75. Ajde, oni nek budu tu. To bi bilo lijepo, vidiš. 74, 75 i ja sad drugo sezono. Martiro može ići... Na Martiro, da, tako. A ti dođi... Vamo može, eto, super. Lijepo, ajmo dalje. Ja hoću bok te da igram. Ali dobro, neće, toga nema ništa. Dobar da je normal, ajde čuti. A znam se hard, pa ja je pogledam. Aj molim te, Bože, da sad ovo. Pređem. Da ne slovim nešto. Pas. Dobro. Vidi, vidi ga, vidi ga, vidi, vidi ga mali, vidi ga mali. Pas, pas, pas. Jebem ti majku! Dobro. A vidi. Idi gore, idi gore, bravo Lutku, bravo, bravo. Evo ti pas, evo ti pas, evo ti pas. Evo ti kjer, evo ti kjer, kjer. Šutaj, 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 šutaj mu! Šutaj majmune, majku, ti jebem nesposobno usta. Pas. Dobro. Morat ćemo ovako, ćemo. Kako ćemo, ovako ćemo, ajde. Pas! Šutaj majko! Uvijek ovaj sam sebe zajeba. Šutaj! Jebao sam ti krvavu majku. Bravo kralju moj. Pas, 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 pas. Boys, boys, boys. Nećeš kurva. Majku vam jebe. Ne bi bilo možno. Ajde, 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 op mala, op mala, šutaj mala majko! Jebeva majku svima, nenormalno. Neću, ne, ljudi, ajde ovako. Ja ću nekako da uspijem da rešim ovo da bi mogli da igramo protiv Chelsea-a. Pošto, eto vidite kako me jebava ovo mozak. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I čekajte samo da vidim još nešto. Šta mi je ovdje? Šta mi je kod Barcelone ovdje?
Ovo je player FK Barcelona. Ajmo. Ništa, kao i uvek. Vidjet ćemo se u sljedeće video. Ja mislim da neće biti ovo, ne znam šta će. Bude, bit će neka horror igrica. Da malo vrištim. I by the way, ja sam mislio da za... da napravimo jednu kompilaciju ovih horror momenata za... za ovih 60 subscribera. Ali ima 58. Ljudi, subscribeujte se. Znam da nisam bio aktivan, ali šta će? Moralo da se radi nešto. I ništa, ajde. Kao i uvek, I'm out.